U mom malom selu, u luksuznom hotelu, super je na svakom spratu, ne zna im se broj, žive život svoj. Aha, a nikog nema, da im kucne, da ih probudi i srede u hladu, uz toplu čokoladu. Komšinice tračaju po house storima, a mi bi svirali. Aha, jer nikog nema, da im svrce, da ih pokrene. Mi smo na napiši nešto baš iz glave, spreja mnogo kilometara. Aha, jer nikog nema, da im štrcnem. Svakodnevne svađe Jovićevih postale su već tradicija naše serije. Međutim, u 9. epizodi oni su jedno drugo zaista uspjeli da iznenade. Najprije je Anđelka u euforičnom stanju uletela u kuću predstavljajući se novom, kraćom frizurom i ofarbanom kosom, a onda je Mile otkrio svoje adute. On je obrijao i bradicu i brčiće. Anđelka je to učinila da bi što više podsjećala na macu dacu i na taj način se, znate onako, dopala svome mušu. Opet, Mile je obrijao i bradicu i brčiće, ne bi li stišao Anđelkin ljubomorni gnev. Ona ga je stalno optuživala da tim muškim atributima šarmira ženu. Kako to obično biva u paklu ljubomore i sumnjičenja, nijedna promjena nije protumačena kao dobra. Najprije Anđelka optužila muža da se obrijao da bi izgledao mlađe i da sad sigurno ganja svoje studentkinje, a onda je Mile prebacivao Anđelki da liči na pevaljku. Doduše, i Anđelka se više sebi nije sviđala, jer sa crvenom kratkom kosom i jakom šminkom zaista ne liči na studentkinju, već na pevaljku izdrndanu estradnim razlozima. Bude i Saša su kovali velike planove. Buda se sprema da proda kafić mesna zajednice i da kupi splav na vodi, da na njemu otvori novi kafić koji će se zvati Bal na vodi. Saša se plaši da ga ne ubaksuzira jer je ona rođeni baksuz. Buda pokušava da uz pomoć dodira i šarma da dokaže koliko se on i Saša simpatišu. Buda zna da je zaljubljen u Sašu, ali Saša još uvijek ne zna da je ona zaljubljena u Budu. Ima vremena, shvatit će kad bude kasno. Ja kao majstor Đura imao sam pune ruke posla. Premeštao sam namještaj u Jovićkinom stanu jer je ova uobrazila da joj kuću začarala daca Maca, koja je najverovatnije jednom i bila sa njenim mužem u njenom krevetu, kad je Anđelka bila na sedmodnevnom ispitivanju u bolnici. Morao sam i potkovicu plave boje da zakucam iznad ulaznih vrata kao lek protiv preljubničkih magija. Na svom putu do tonskog studija u kome snima svoj novi folk hit Daca Maca, Mile je sreo prodavca sreće. Prodavac sreće mu je nadugačko i naširoko objašnjavao zašto naš narod nema sreće, ali on je tu, on prodaje sreću i svako može da je kupi. Jović je kupio 3 potkovice sreće, crvenu, plavu i belu, 3 potkovice srpske sreće. Sa tim poklonom je otišao kod Daca Maca. U tonskom studiju Daca Maca je pokušavala da otpeva nekakav pesmuljak. Profesor Jović je predao poklon i saopštio je da raskidaju vezu. Maca Daca mu je poklon obila o glavu. Očajnu, zbog gubitka ljubavnika, tešio je njen biznis menadžer Miraš. Imao sam pune ruke posla i zbog Miraša. U stanu Slavice Cvetković premještao sam stvari i zakivao belu potkovicu iznad vrata jer je Slavica htjela da spreči sve Miraševe ljubavne i neljubavne namjere protiv nje. Vrativši se u svoj stan, profesor Jović nije mogao da ga prepozna. Pitao se
Šta je sa njegovim stvarima? Anđelka se pitala šta je to sa njegovom mudricom. Obostrano optuživanje je kulminiralo kada je Mile optužio Anđelku da je luda i da treba da ide kod doktora Babunovića, a Anđelka optužila njega da ga je pretukao neki ljubomorni muž ostavljajući mu mudricu na čelu. Mile se pravdao da je upao među gnevne demonstrante, bivše dafinine štediše, one iste dafine kod koje je i Anđelka izgubila 10.000 maraka. Anđelka je po pravilu priznula u plač. Onda je Mile savršeno mirno saopštio svojoj ženi da je doneo odluku da se presele u sasvim drugi kraj grada. Jer jedino tako neće biti u blizini Dacemace i jedino na taj način neće moći Anđelka da ga sumnjiči zbog preljube. Anđelka je oduševljena. Ljubi ga, veruje da će konačno njen muž biti samo njen i da će konačno zatrudneti. Ali opet, jako je tužno što mora da napusti svoj komšiluk. U kafiću Buda i Saša počinju da veruju u novi srećni početak. Zbog uroka Saša zakiva potkovicu iznad ulaza u kafić. Neka sve bude dobro, nek Buda dobro proda ovaj kafić, neka kupi novi, još bolji i neka ljubav procveta. Ništa ne pomaže. U kafić su im ušle dve ptice zloslutnice, Slavica predsjednik i Miraš biznismen. Najpre su ih hvalili zbog zajedničke borbe za što bolji i lepši kafić, podilazili njihovim ljubavnim osjećanjima tepajući im golupčići, a zatim su im saopštili da kafić Mambo mora da ide na licitaciju, jer je po novom zakonu o zakupu društvenog prostora, a kafić Mambo je u prostoru bivše mesne zajednice. Onako usput, smejući se, Miraš je saopštio kako će i on da učestvuje u licitaciji kafića Mambo i licitiraće do 15.000 maraka. Naravno, on ne može da se takmiči sa Budom koji sigurno raspolaže sa 100.000 maraka. Buda je očajan. On zapravo nema ni pare. Miraš se pravi kao da ne zna Budinu financijsku situaciju i galantno mu nudi da prebiju reketaški dug tako što će Buda da mu ustupi kafić, a on će njemu da oprosti dug. Saša i Buda ostaju da očajavaju u kafiću. Sada je Saša sasvim sigurna da nikome ne donosi sreću. Odlučila je, otići će najzad u Valjevo i pomirit će se sa sudbinom. Buda ne pristaje na kapitulaciju, predlaže Saši da se preseli kod njega i da zajednički započnu borbu za novi život. Buda veruje da u ovom gradu ima još dobrih i poštenih ljudi. Ulicama Beograda odjekuju reči prodavca sreće. Kupite sreću, jer ona sama doći neće. Ej, Đuro, mnogo ti hvala, da nije tebe, stvarno ne znam kako bi pune ove stvari. Give me five, druženje. Pa kako ti dam five, kad su mi pune ruke? A u mislima budi, sakaj ti mislima. Ja sam s tobom u mislima, mentalno, stavno, znaš. Jeli, a? Kad ti polazi voz za taj tvoj? Malinovci. Oko 11. Druže, da vas pitam. Gospodine. Gospodine, može jedno pitanje? Može i dva. Kad polazi voz za Malinovce? Kad ja tebi ličim na otpravnika vozova. Ne, ličite na otpravnika. Znate kad polazi voz? Eno ti šalter pa pitaj. Šalter ne radi. Šta ti ja mogu? Izvinite. Ej, nemoj da žuriš. Polazi u 11. Kaži hvala. Hvala. Molim. E, onda možemo da popijemo po jedno piće, hajde. Može i dva. Kođo, koladiće ti se čaj. E, mislim, nemoj da te ja okođarim. Moj, da?
Ajde. Drži. Mala, daj dva vinjaka i dve vode. Hoćeš kiselu? Može. Mala, dva vinjaka, dve kisele, ali velike. E, prijatelju, ovo neću da ti zaboravim do kraja života. Što ima da mi zaboraviš, postaćemo partneri. Ama čoveče, kad sam ja video da Miraš i Slavica licitiraju moj kavić na 15.000 maraka, ja sam rekao, Budo, tebe odzvonim. Šta kukaš? Šta stalno samo kukaš? Pa bit će sve u redu. Ma bilo bi u redu, znaš kad, da ti nisi dao pomoć. Koja pomoć, čoveče? Partnerstvo. Meni se u stvari svidjelo to što si ti smislio taj kafić na vodi. Jesi ti smislio i naziv taj bal na vodi? Jes. Ko na filmu, a? Da. Da, to će da te košta 10.000 maraka. 10.000? Ma ćuti samo da Javorka ne sazna za partnerstvo, jebeš lovu. Mala. Izvolite, 12 dinara. Mala, mala, pa otkud ti znaš da mi nećemo da popijemo još po jedno piće, a? Slušaj, ovde se svaka tura odmah plaća. Neću ja da jurim za vozom. Evo ti 25 dinara, dinar časti, donesi još jednu turu. Ajde. Stani! Ode. Ode. A nema veze, nema veze, imaš sledeći u jedan sat. Nema veze, ali ima vinjačića. Nema veze, ja častim, danas je moj rođendan. Ej, Budo! Đuro! Komšije! Čekajte me, ja sam! Miraš, čekaj! Kao će ovaj? Čekaj, čekaj! Ej! Budo, Đuro. Sad sam stigao. Kako to da vas nisam vidio u vozu? Pa nisi ni mogao da nas vidiš, jer tek treba da putujem. U stvari, Buda treba da putuje. Da, ja treba da putujem, ali nisam otputao. Danas mi rođen, da. Morita, Milice, daj dva vinjaka. I dve kisele, i tebi šta hoćeš da popiješ. Milice, molim vas i meni jedan vinjak. Nisam ja za vas, Milica. Pogotovo ne za tebe, krompiru jedan. Juanita, tačka. Svite, molim vas, ja sam Miraš Ničić, biznis menadžer. A ovo su moji poslovni prijatelji, Buda i Đura. Juanita, nemoj da se ljuti. Ma ne ljutim se ja na vas dvojicu. Na ovog prvi put ga vidim. Evo, vinjaci, kisela, a ja ću kafu i to gorču, da mi do gorča živo do kraja. Evo, vinjaci i kisele. Gospice Juanito, ovo ja plaćam, molim se. Aj, živio. Živio. Aj, živio. E, biznis menadžeru, spopale te buve. Nije, nego, nisam vas očekivao ovde. Ja plaćam, to je u redu, tako. Dobro. Ali imam jednu molbu za vas. Ako biste mogli da mi pričuvate u torbu samo jedno pola sata, imam leteći sastanak, a teško je da ne vučem sa sobom. Može. Ma ne dolaziš u obzir, beži sa svojim govnima odavde, ajde. Rekom si je, kakvi ste to, samo pola sata, a? Ma ne, dolaziš ovdje, ko zna šta ima u toj torbi. Šverc? Majka mi poslala sa sela sir, kajmak, jaja, med. E, biznis menadžeru da te nije poslala majka, žive piliće iz Nikšiće. A izgleda da je živo, majke moga. Uđo, slušaj, reći vam šta je. Unutra je pošiljka ručnih satova i budilica iz Hong Konga. 1000 komada. Sve ti to majka poslala? Ma koja majka, bre? Gazda Stanišina roba vredi cirka 40.000 maraka. Ako mi pričuvate samo pola sata, Budo, opraštam ti dug i neću da licitiram kafić Mambo. Može dogovor? Što se mene tiče, može jedino Buda da ne zateše. Hvala ti, Đuro. Budo, nemoj da si na kraj srca, oprostit ću ti dug i neću licitiram kafić. Da može. Baš si ljudina. Samo pola sata.
Koji je mufljuz? E, ostao da vinjam kviška. Opić. Ajde. A ovdje, ali ste se vas dvojica namrzli na vinjaki. Pa drugi put ste već danas propustili voz. A? Mi malo zaseli, pa vreme leti. A, i zimi. A, zimi, zima uleti ti vruće. Znam taj što ste, stari što su, su nova lica. Ili, ko je ovaj sa torbom? Pa, prijatelj, komšija, donela mu majka, poslala sa sela sir, kajmak, med i mleko i piliće. Otišao ima neki poslovni sastanak važan. Sastanak? Da. U klozetu? Pa nije baš u klozetu, u stvari ja mislim. Ne tvrdim, a mislim, u stvari nije u klozetu, nego tamo onda je ona jedna vrata, pored klozeta, tamo. Pa u stvari ja mislim da je on baš u klozetu nekako. I u stvari mislim da mi je baš nekako poznat, znaš. I ovdje nešto gadno smrducka. Možda se sir usirio pa srducka. To je vama smiješno, jeste, jeste. Poznat je slučaj sa stanice Trpejci u Makedoniji. Gdje? Ne, ne, hvala. Trpejci. To je selo, hiljadu duša. Ali je uhvaćen šverc 40 kg heroina. Moj kolega Pančo Petrijevski, on je danas komandir stanice milicije u Strumici. E, tako se napreduje. Stanice, ja sam Miraš. Odmah dođeš na stanicu. Železničku! Na peron! Odmah, pazi, sad ću ti kažem šta da radiš. Pazi dobro. Pazi, moraš... Samo jedan dan života, još jednu čašu mi dajte san, jer već sutra idem tamo. Malinovce! Sutra umreću ja, moj život je kratak bio i prolazan kao san, zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Moj život je kratak bio i prolazan kao san, zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Đuro, ode voz! Ujebote! Uzmeće mi! Držite mi luk! E, Juanita, ajde! Juanita, ajde, ajde zdravi! Srećan put! E, ajde zdravo! E, budo, odlično si, ajde, požuri! Zato želim već... Moj život je kratak bio i prolazan kao san, zato želim samo jedno. Ajde! Ajde, kako da odim? Ajde! Tačni baš. Mala! A znala sam ja da ćete vi opet kod mene. Znači, dva vinjaka i dve kisele, a? Ne! Dve kafe. I dva vinjaka i dve kisele. Đuro, đurašine, kurašine. Jel vidiš da mi se ne da da otputem u Malinovce? Jel vidiš? Ne da mi se. Ne da Bog.
Ili Bog, ili Vinja. E, znaš šta me muči? Daj vama to piće. Znaš šta me muči? Muči me što mi ovaj kođak, gde ode? Pa, što mi je rekao, da mi danas rođeno. Ja nisam ni slavio, pa nisam ni znao kad mi je rođeno. Što se znaš zbog ovoga. Što sam ja shvatio sad da na moj rođendan idem kod svoje majke da tražim pare. Šta će moja majka da misli? Može, Đure, sam ja toliko đubre. Visi. Ja mislim da ti uopšte nisi znao da je tebi danas rođen. Ajde, živjeli i preživjeli. Ajde, Budo. Al ste se nadrmali, vas dvojica? Otkud ti u pola tri? Došla sam po Mirošu u torbu. Gospodice Slavice Cvetković, sedite i popijte piće. Neću, hvala, žurim. Dobro, predsjedniče Bratstvo jedinstvo, znate vi čiji je danas rođendan? Znam čiji je rođendan, znam. E, i moje. I... Sedi i popi piće s nama. Mala, donesi jednu votku. Dobro, popiću jedan vinjak ću da popijem. E, taman ovu torbu da namontiram, slušaj. Miraš vam poručuje da dogovor čvrsto stoji. A šta je tu čvrsto reč? Prodavačice, ljubičica, pardon, salate, ličnu kartu. Zašto, molim? Ništa vas nisam pitao, ličnu kartu, molim. Izvinite, sam ja nešto pogrešila, možda? Samo moment. Izvolite. Hvala, lepo. Slavica Cvetković, 13. maja, 51. Vranje. Pa u Vranje nema laganje. 5 kile kruške, 3 kile granje. Izvinite, molim se, odakle vam ovo i pravo da se šalite na račun toga gde sam ja rođena? Što, sestro, u moj rejon nema prostitucije, jel ti jasno? Molim? Čoveče, znate vi šta pričate? Vi znate ko sam ja? Ja sam Slavica Cvetković. Ja sam predsjednik mesne zajednice Bratstvo jedinstvo. Sram vas bilo! Ja prostitutka! Sram tebe da bude. Nisam valjda ja, nego koja je prostitutka? Svaka salata, pet banjke. Molim te, lepo, mene si našao da farmaš. Luda, Đuro, kažite ovom organu što me vređa, molim vas, kažite mu ko sam, da mu ja ne ponavljam, ko šta sam! Šta imate da izjavite vas dvojice? Ja ništa. Ništa. Da li vi poznajete ovu ovde, gospođicu? Ne. Ne. Ovo je strašno! Ja sam potpuno zapaljena. Ti možeš da budeš zapaljena koliko hoćeš, ali prostitucija ne dolazi u obzir. To je prekršaj. Sestro, ajde, trgni vinjak i glavu gore. Tvoj zanat je najstariji zanat na svetu i ja ga poštujem. Mnogo si ti pametna, znaš ti! Milice, ti se ne mešaj. Ti radi svoj posao, ja radim svoj. Vaša je sreća što još niste pronašli mušteriju. Ako vas još jednom uhvatim u mom rejonu, bit će dobrovoljnog rada u Padinskoj skeli. Izvolite, isprave, možete ići. E, neće ovo tako lako proći. Ako vam nešto nije u redu sa mojim radom, dobit ćete moj broj. Nek, da treba meni vaš broj, snaći ću se ja već. Vas dvojica ćete me dobro upamtiti. Dobro! Stani, stani, bre, kuda sam toru? Salatu kući. Kako to misliš? Lepo sam stavila salatu unutra, nosim je kući, rekli su mi da nosim kući. Je li to istina ili da je hapsim zbog pokušaja krađe? Druže, mi smo je samo izgasirali da vidimo da li hoće da nosi. Tačno. Slušaj, ostavi torbu i napolje. Napolje! E pa, zapamtit ćete me vas dvojica, ja vam kažem! Vidjet ćete, sad je dobro! E, a za ovo što ste vi proveravali moju budnost, nekako moram da vas kaznim, znaš. Morat ćete da mi popijete po jednu duplu
kafu bez šećera. Na moj račun. Može. Milice, dve duple bez šećera. Nisam uspela. Kako nisi? Pa onaj pangur, znaš šta mi je radio, krucen jedan. Pa nije valjda... Pa jeste, svašta mi je rekao, te ga ne uhazi, ajde polazi sad. Čekaj, čekaj, polako, pa, ajmo opet. Što me stavljaš ovako? Ajde, ajde, polako, da nas ne vidi samo. Pa, polako sam, ajde, polako. Ajde, ajde, ajde. Gorka, kuđavolova duša. Đuro, dođe nam sad, čoveč. Gde? Ovo je voz, voz. Nemoj, nemoj se, ba! Nemoj! Ovo vam je poslednji za Malinovce, drugi nema. Ostali više, ni jedan ne staje u Malinovce. Ajde, bre, brže. Aj, zdravo, le! Podar! Jo! Zdravo! Zdravo! Đuro! Ej, Udo, Đuro, Udo! E, hvala Bogu da je stiho. Kodak, konačno je uspio. Kako bre je uspio, čepo? Zar nije trebalo da ti otputuješ za Malinovce? Pa otputao sam, ne nisi vidio. Kako si otputao kad si ovdje sa mnom, čoveč? Ne znam. To si ja pitao. E, budo, budo. Ti si nešto opasno pomešao. Izda ja se zabrljao. Zasru, debelo. Sad će moja majka sačekat Đuru. Nema veze. Ko zna zašto to dobro. Kodak, ajmo na piće, ja često. E, budo, budo. Vamo, koji? E. E, budo, budo. Ode, Đura. Ode. Ode, Đura, ode, Đura. Ode, Đura. Ode, Đura. U mom malom selu, u luksuznom hotelu, super je na svakom spratu, ne zna im se broj, žive život svoj. Aha, a nikog nema, daj im kucne, da ih probudi. I sede u hladu, uz toplu čokoladu. Komšinice tračaju po haustorima, a mi bi svirali. Aha, jer nikog nema, daj im zvrcne, da ih pokrene. Mi smo na napiši nešto baš iz glave, spreja mnogo kilometara. Aha, jer nikog nema, daj im štrcne. Svakodnevne svađe Jovićevih postale su već tradicija naše serije.
Međutim, u 9. epizodi oni su jedno drugo zaista uspeli da iznenade. Najprije je Anđelka u euforičnom stanju uletela u kuću predstavljajući se novom, kraćom frizurom i ofarbanom kosom, a onda je Mile otkrio svoje adute. On je obrijao i bradicu i brčiće. Anđelka je to učinila da bi što više podsjećala na macu Dacu i na taj način se, znate onako, dopala svome mušu. Opet, Mile je obrijao i bradicu i brčiće, ne bi li stišao Anđelkin ljubomorni gnev. U kafiću, Buda i Saša počinju da veruju u novi srećni početak. Zbog uroka, Saša zakiva potkovicu iznad ulaza u kafić. Neka sve bude dobro, nek Buda dobro proda ovaj kafić, neka kupi novi, još bolji i neka ljubav procveta. Ništa ne pomaže. U kafić su im ušle dve ptice zloslutnice, Slavica predsjednik i Miraš biznismen. Najpre su ih hvalili zbog zajedničke borbe za što bolji i lepši kafić, podilazili njihovim ljubavnim osjećanjima tepajući im golupčići, a zatim su im saopštili da kafić Mambo mora da ide na licitaciju, jer je po novom zakonu o zakupu društvenog prostora, a kafić Mambo je u prostoru bivše mesne zajednice. Onako usput smejući se, Miraš je saopštio kako će i on da učestvuje u licitaciji kafića Mambo i licitiraće do 15.000 maraka. Naravno, on ne može da se takmiči sa Budom koji sigurno raspolaže sa 100.000 maraka. Buda je očajan. On zapravo nema ni pare. Miraš se pravi kao da ne zna Budinu finansijsku situaciju i galantno mu nudi da prebiju reketaški dug tako što će Buda da mu ustupi kafić, a on će njemu da oprosti dug. Saša i Buda ostaju da očajavaju u kafiću. Sada je Saša sasvim sigurna da nikome ne donosi sreću. Odlučila je, otići će najzad u Valjevo i pomirit će se sa sudbinom. Buda ne pristaje na kapitulaciju, predlaže Saši da se preseli kod njega i da zajednički započnu borbu za novi život. Buda veruje da u ovom gradu ima još dobrih i poštenih ljudi. Ulicama Beograda odjekuju reči prodavca sreće. Kupite sreću, jer ona sama doći neće. Koliko je sad? Blizu 11. Ajde, ajde. Ej, Đuro, mnogo ti hvala, da nije tebe stvarno ne znam kako mi pune ove stvari. Give me five, druže. Pa kako ti dam five kad su mi pune ruke? A u mislima budi, sad kad u mislima. Ja sam s tobom u mislima, mentalno, stalo, znaš. Ti radi svoj posao, ja radim svoj. Vaša je sreća što još niste pronašli mušteriju. Ako vas još jednom uhvatim u mom rejonu, bit će dobrovoljnog rada u Padinskoj skeli. Izvolite, isprave, možete ići. Neće ovo tako lako proći. Ako vam nešto nije u redu sa mojim radom, dobit ćete moj broj. Nek, ne treba meni vaš broj, snaći ću se ja već. Vas dvojica ćete mi dobro upamtiti. Dobro! Stani, stani, bre, kuda sam toru? Salatu kući. Kako to misliš? Lepo sam stavila salatu unutra, nosim je kući, rekli su mi da nosim kući. Je li to istina ili da je hapsim zbog pokušaja krađe?
Druže, mi smo je samo izgasirali da vidimo da loće da nosi. Tačno. Slušaj, ostavi torbu i napolje. Napolje! E pa, zapamtit ćete me vas dvojica, ja vam kažem. Vidjet ćete! Vidjet ćete, sad dobro! E, a za ovo što ste vi provjeravali moju budnost, nekako moram da vas kaznim, znaš. Morat ćete da mi popijete jednu duplu kafu bez šećera. Na moj račun. Može. Milice, dve duple bez šećera. Nisam uspala. Kako nisi? Onaj pandur, znaš šta mi je radio, krcen jedan. Pa nije valjda... Pa jeste, znaš šta mi je rekao, te da me uhazi, ajde polazi sad. Ček, ček, polako, pa. Ajmo, opet. Što me stavljaš u ovakvu? Ajde, polako, da nas ne vidi samo. Pa, polako sam, ajde, polako. Ajde, ajde, ajde. Gorka, kuđa ova duša. Đuro, ovdje nam sad, čovječ. Gde? Ovo je voz, voz. Nemoj, nemoj se, ba! Nemoj! Ovo vam je posljednje za Malinovce, drugi nema. Ostali više, ni jedan ne staju u Malinovce. Ajde, bre, brže. Aj zdravo, odak! Zdravo! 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 Đuro! Aj! Čudo! Ej, čudo! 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 Ej! Hvala Bogu da je stigao. Kodak, konačno je uspio. Ej, stavi se! Ja sam Miraš. Odmah dođeš na stanicu, železničku, na peron. Odmah, pazi, sad ću ti kažem šta da radiš. Pazi dobro, pazi, moraš ovako. Samo jedan dan života, još jednu čašu mi dajte san, jer već sutra idem tamo, Malinovce. Sutra umreću ja. Moj život je kratak bio i prolazan kao san. Zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Moj život je kratak bio i prolazan kao san. Zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Đuro, ode voz! Ujebo! Ode voz, ode! Uzmeće mi! Držite mi ruk! E, Juanita, ajde! Juanita, ajde, zdravi! Srećan put! E, ajde, zdravo! E, budo, odlično si, ajde, požuri! Zato želim već... Moj život je kratak bio i prolazan kao san. Zato želim samo jedno. Na nine, dan. Kako da odim? Tačni baš. Mala! A znala sam ja da ćete vi opet kod mene. Znači dva vinjaka i dve kisele, a? Ne! Dve kafe. I dva vinjaka i dve kisele. Đuro, đurašine, kurašine. Jel vidiš da mi se ne da da otputujem u Malinovce?
Jel vidiš, ne da mi se. Ne da Bog. Ili Bog, ili vinja. Nemoj, nemoj se, ba! Nemoj! Ovo mi je posljednji za Malinovce, drugi nema. Ostali više, ni jedan ne staju u Malinovce. Ajde, bre, brže. Ajde, zdrave, odak! Jao! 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 Džuro! E, hvala Bogu da je stigao. Kodak, konačno je uspio. Kako bre uspio, čepa? Zar nije trebalo da ti otputuješ za Malinovce? Pa otputao sam, ali nisi vidio. Kako si otputovao kad si ovdje sa mnom, čovječ? Ne znam. To si ja pitao. E, budo, budo. Ti si nešto opasno pomešao. Izgleda ja se zabrljao. Sam zasrao, debelo. Sad će moja majka sačekat Đuru. Nema veze. Ko zna zašto to dobro. Kodak, ajmo na piće, ja često. E, budo, budo. Ajmo, Kodak. E. Ode, Đura! Ode! Ode, Đura! Ode, Đura! Ode, Đura! Super je na svakom spratu, ne zna im se broj, žive život svoj. Aha, a nikog nema, daj kucne. Hvalili zbog zajedničke borbe za što bolji i lepši kafić, podilazili njihovim ljubavnim osjećanjima tepajući im golupčići, a zatim su im saopštili da kafić Mambo mora da ide na licitaciju, jer je po novom zakonu o zakupu društvenog prostora, a kafić Mambo je u prostoru bivše mesne zajednice. Onako usput, smejući se, Miraš je saopštio kako će i on da učestvuje u licitaciji kafića Mambo i licitiraće do 15.000 maraka. Naravno, on ne može da se takmiči sa Budom koji sigurno raspolaže sa 100.000 maraka. Buda je očajan. On zapravo nema ni pare. Miraš se pravi kao da ne zna Budinu finansijsku situaciju i galantno mu nudi da prebiju reketaški dug tako što će Buda da mu ustupi kafić, a on će njemu da oprosti dug. Saša i Buda ostaju da očajavaju u kafiću. Sada je Saša sasvim sigurna da nikome ne donosi sreću. Odlučila je, otići će najzad u Valjevo i pomirit će se sa sudbinom. Buda ne pristaje na kapitulaciju, predlaže Saši da se preseli kod njega i da zajednički započnu borbu za novi život. Buda veruje da u ovom gradu ima još dobrih i poštenih ljudi. Ulicama Beograda odjekuju reči prodavca sreće. Kupite sreću, jer ona sama doći neće. Thank you.
koliko je sad? Blizu 11. Ajde, ajde. Ej, Đuro, mnogo ti hvala, da nije tebe stvarno ne znam kako mi pone ove stvari. Give me five, druže. Pa kako ti dam five kad su mi pune ruke? A u mislima budi, sakaj ti mislima. Ja sam s tobom u mislima, mentalno, stalo, znaš. Jeli, kad ti polazi voz za taj tvoj? Malinovci, Malinovci. Oko 11. Druže, druže da vas pitam. Gospodine. Gospodine, može jedno pitanje? Može i dva. Kad polazi voz za Malinovce? Kada tebi ličim na otpravnika vozova. Ne, ne ličite na otpravnika. Znate kad polazi voz? Eno ti šalter pa pitaj. Šalter ne radi. Miraš, odmah dođeš na stanicu, železničku, na peron. Odmah, pazi, sad ću ti kažem šta da radiš. Pazi dobro, pazi, moraš... Samo jedan dan života, još jednu čašu mi dajte san, jer već sutra idem tamo, Malinovce. Sutra umreću ja, moj život je kratak bio i prolazan kao san, zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Moj život je kratak bio i prolazan kao san, zato želim samo jedno, da živim još jedan dan. Đuro, ode voz. Ujebote! Uzeće mi, držite je ruk. E, Juanita, ajde. Juanita, ajde, zdravi. Srećan put. E, ajde, zdravo. E, puno. Odlično si, ajde, požuri. Zato želim već. Moj život je kratak bio i prolazan kao san. Zato želim samo jedno. Tačni baš. Znači se. Mala! A znala sam ja da ćete vi opet kod mene. Znači dva vinjaka i dve kisele, a? Ne. Dve kafe. I dva vinjaka i dve kisele. Đuro, đurašine, kurašine. Jel vidiš? Da oprosti dug. Saša i Buda ostaju da očajavaju u kafiću. Sada je Saša sasvim sigurna da nikome ne donosi sreću. Odlučila je, otići će najzad u Valjevo i pomirit će se sa sudbinom. Buda ne pristaje na kapitulaciju. Predlaže Saši da se preseli kod njega i da zajednički započnu borbu za novi život. Buda veruje da u ovom gradu ima još dobrih i poštenih ljudi. Ulicama Beograda odjekuju reči prodavca sreće. Kupite sreću, jer ona sama doći neće.
koliko je sad? Blizu 11. Ajde, ajde. Ej, Đuro, mnogo ti hvala, da nije tebe stvarno ne znam kako bi poneo ove stvari. Give me five, druže. Pa kako ti dam five kad su mi pune ruke? A u mislima budi, sakaj ti mislima. Ja sam s tobom u mislima, mentalno, stalo, znaš. Jeli, a? Kad ti polazi voz za taj tvoj? Malinovci, Malinovci. Oko 11. Druže, druže da vas pitam. Gospodine. Gospodine, može jedno pitanje? Može i dva. Kad polazi voz za Malinovce? Kad ja tebi ličim na otpravnika vozova. Ne, ne, ličite na otpravnika. Znate kad polazi voz? Eno ti šalter pa pitaj. Šalter ne radi. Šta ti imamo? Izvinite. Ej, nemoj da žuriš. Polazi u 11. Kaži hvala. Hvala. Molim. E, onda možemo da popijemo po jedno piće, hajde. Može i dva. Kođo, koladiće ti se čaj. E, mislim, nemoj da te ja okođarim. Smoj, da. Hajde. Drži. Mala, daj dva vinjaka i dve vode, hoćeš kiselu? Može. Mala, dva vinjaka, dve kisele, ali velike. E, prijatelju, ovo neću da ti zaboravim do kraja života.